Teofilović i da mi je neko rekao da Čačak ima najveći fikus na Balkanu, ne bi verovala. 13 godina je prošlo od kako smo snimali prvu emisiju. Ali smo je snimali u Beogradu, sad ćemo videti i Čačak. Pa, drago mi je da smo u Čačku, zato što si nam rekla da nikad nisi bila u Čačku. Pa evo, dobre prilike da upoznaš i ovu sredinu u kojoj smo mi proveli veći deo života i odrastanja. A nalazimo se u Domu kulture, gde je počeo naš muzički svet da se otvara sa horom. Tu je taj čuveni fikus koga si pomenula, koji je već narastao do 40-ak i više metara. Kažu da godišnje raste metar, jedan. Čekaj bre, a kako? Njemu je stablo, kad sam dolazila, videla sam sasvim dole. Njemu je stablo u prizemlju, dole. Skroz Dom kulture je napravljen 71. Tad je posađen taj fikus. I za rast ovakvog fikusa potrebna je ogromna količina vode. I onda su nekim geološkim istraživanjem došli do zaključka da je Čačak leži na većoj količini podzemnih voda. Verovatno su ti koreni ovog fikusa doprli do tih podzemnih voda i on se na taj način održava sam. Kasnije i zavod preuzima održavanje ovog zaštićene vrste. On u zatvornom prostoru, kažu, raste do 10 metara, zato je ovo potpuni fenomen. Ali ja bih pričao krenuo na jedan drugi razlog, zašto ovaj fikus ovako raste? Ako znamo da 40 godina se u ovom gradu, na ovom mestu dešavaju kulturno dešavanja, od muzičkih pozorišnih predstava su svi najveći glumci i iz Beograda i Stare Jugoslavije dolazili ovde, muzičari. Ovaj fikus je imao priliku i zadovoljstvo da upija sve ono plemenito što umetnost daje. Tako da i ovo živo biće reaguje na umetnost i na muziku. To je čačanska mitologija. Tako da jedan od dokaza kako pažnjom i lepim stvarima možemo da oživimo prirodu koja je oko nas. Koliki je bio fikus kad ste prvi put nastupali na ovo mesto? Pa ne mogu da se setim koliki je bio fikus prvi put, ali ovo mesto je isto zanimljivo iz prostog razloga što je ovo nekada bila gradska diskoteka i da smo mi kao generacija tinejdžeri dolazili u diskoteku. Možete zamisliti da su sve srednje škole, svi đaci bili svake petka, subote i nedelje u ovoj diskoteci. Tu su i ostali, da kažem, recidivi diskoteke, to je kugla, to je svetlo. Ovdje se nalazi taj čuveni miks pult, odakle je puštena muzika, puštalo se sa ploča. Znači, nije bilo kao danas DJ što može, već je čovjek to puštao sa ploča. I bio je jako zanimljiv, interesantan, zvali su ga Šuler. Nažalost, on nije više među nama. A interesantno je i mesto, baš ovo gde se sada nalazimo, to je bila Gitarijada 1985. Mi smo sa društvom, sa hora, koji je naravno nastao u Domu kulture i pri Domu kulture, napravili jedan bend i napravili smo 4-5 proba i napravili 3 pesme koje ćemo otpevati na toj gitarijadi. Naravno, nisu bile autorske pesme, već su to bile pesme nekih bendovog smaka koje smo mi voljeli i koje nas je na neki način to vezivalo. Mi smo bili potpuni outsideri, da se razumemo, Ratko i ja u toj priči. Bez ozvučenja. Bez ozvučenja, to su bili promukli glasovi u nekim garažama i tako. Znači, mi smo bili garažna grupa, da kažem. A kako vam se zvao bend? Grupa Maj se zvala. Grupama. Imali smo posle toga samo ja nastup. Zbog 25. maja i rođendana druga Tita? Ne, nije. Maj je bila majska gitarijada i onda smo rekli, ajde neka se zove Grupa Maj. Onako, pa dečije razmišljanje nije bilo loše kao pojam da se stavi. Tako da je ta scena bila tu i tu smo pevali i tu smo stvarno pobedili na toj gitarijadi i posle toga smo i rasturili band. A sećam se i da je Dom kulture otvoren 1971. i zanimljivo da je otvoren sa filmom Doktor Živago, čuveni film. A sljedeće godine je dolazio film Kum. Ja se dan danas sećam baš u onoj poziciji iza svojih leđa, bile su oglasna mesta koje su se otključavala i stavljala su se u zastakljena vrata taj plakat. I meni je dan danas ostalo u sećanju kako je taj plakat izgledao i on je meni delao jako stravično i kao da je film straveo i užasa, jer nisam zaista imao pojma o čemu se radi u tom filmu. Ali posle nekih mnogo, mnogo godina kad smo gledali film, bilo nam je jasno. Ali eto, to neko pamće sa 6-7 godina do dana današnjeg što nam ostane u tom gradu, ono se na neki način vraća u neke misli koje ste i danas. E, pre nego što sednemo, a potom i krenemo po različitim mestima, po Čačku da pričamo, kažu da biljke fantastično napreduju kad im neko peva. Jel bi, recimo, smela sada da vas zamolim da pre nego što nastavimo priču otpevate nešto ovom fikusu i gledate? Ja strahujem da ne počne naglo da raste. Neko smo pevali oj javore, javore, onda možemo i fikusa, fikusa. Oj oraje, oraje. To bi to bilo. Pa možemo nešto ovde, divna akustika, uvek smo volali ovde da otvorimo neko knjiženo veče i tako dalje. Pa na mestu gde je nekad bila grupa Maja. Evo možemo, ovo je baš divna asocijacija na prošlo vreme. Da.
Ajde, slušaj, slušaj, kad leže bre anđo, što ta bura sviri. Ajde, slušaj, slušaj, že bre anđo, što ta bura sviri. Ta bura ta sviri, ka leže bre anđo, ti da se po se poturčiš ka leže bre anđo na divan da sedi. Što bi kritičari rekli, anđelski glasovi, braće Teofilović. A što moraju kritičari? Pa i to, a i divna akustika ovde. A da sednemo malo ovde, da vidimo Čačak u pozadini. I znaš šta je meni potpuno fascinantno? Kako izgleda odrastanje dva dečaka u Čačku sa ovakvim darom kakav vi imate, a i s izgledom jednojajčanih blizanaca tih nekih 70-ih? Evo, sada možemo pogledati pravo u pravcu jedan mali parkić. Dobro. I tu smo živjeli, to je bio prvi stan u kome su živjeli Teofilović i odrasli smo u tom parkiću. Mama je radila u autoprevozu u direkciji autobuske stanice, a tata radi u Ceru. Tako da je mama uvek na svaku pauzu dolazila da nas spremi doručak dok smo bili mali. Što se svima je to bilo jako čudno, ali jednostavno ona je bila žena koja je bila posvećena nama i našem odrastanju i našem detinstvu. Kako odrastati? Pa, ja nisam zagovornik da je, to je možda simpatično nekom kada vide blizance, ali nije to baš sve, kako kažu, daš, ne mogu kažem afirmati, ali nije to baš, imate uvek neki osjećaj nečega drugačijeg od drugih ljudi. Jer imate uvek kao ogledalo. Uvek gledate da li je ogledalo reklo kao vi ili je od druga strana, a isto kao i on, mene i ja i njega. To su znači dve onako povezane stvari. Ali u smislu tom muzičkom odrastanja, zahvaljujući ovom Domu kulture i tog čoveka, Predraga Perunovića, koji nas je ovdje sačekao ispred vrata Doma kulture i odveo nas u tu muzičku avanturu, mi smo i zavolili ovaj prostor i taj neki doživljaj. Tako da su nas deca sa hora, odnosno naša generacija nas je volila kao što smo mi svi njih volili. Tako da je s te strane bilo jedno predivno odrastanje. Tu je bila i gimnazija iz koje smo došli i veliki broj ljudi je bio baš u gimnaziji koji je bio u horu tom kada smo rastali. Vraćajući se godinama sad u Čačak ponekad, kada dođemo, skoro smo i kuću prodali i više nemamo tu mogućnost da dolazimo toliko često, pošto je mama otišla na nebo, a tata je s nama u Beogradu. Srećemo različite ljude koji kroz godine od samog našeg odrastanja i života vide nas s različitim očima i pričaju priče o nama o kojima mi ništa ne znamo. I to je ono što je možda meni interesantno. Uvek mi ispričaju kakvi smo bili. Mi se toga naravno ne sviđa. I šta kažu? Kakvi ste bili? Pa nije, pa bili smo onako beli, plavi. Mi smo bili neobični. Ja sebe ne vidim kao neobični. Ali u to vreme nije bilo mnogo blizanaca uopšte u Čačku, tako da smo mi u tom parkiću kad su nas šetali roditelji bili verovatno najprepoznatljivi. Vizualna atrakcija. U to vreme kad je vaša mama nosila vas, nije bilo ultrazvuka, znači, jel ste bili iznenađenje što vas je dvojica ili... Bili smo iznenađenje za tatu, za nam, mi nismo znali da smo... A za mamu? Pa i za dobro, mama, ona je to prihvatila kao svaka majka, znači, potpuno normalno. Dok je kod oca to bio šok, imali smo starijeg brata već i onda u to vreme tročlana porodica, petočlana, skromne neke plate i uvek je to bila sekiracija egzistencijalne prirode, ali uvek se to sve na neki način odomesti kada prođe neko vreme i kada se ljudi razumeju i vole. A
jeste bliski bili kad ste bili mali ovako kao danas ili ste se tukli? Pa mislim, pa bili smo bliski. Pa što ste bliže, onda se više tučete. To je tako. Jadna vaša mama, strina čak. Sad bismo bliski pa se ne tučemo. Sve povlači uzor za poslovnost. On je u starom gradu, ja sam u Novom Beogradu, tako da viđemo se na probama i oko organizacije koncerta i tako tih stvari koje su nam poslane. Znači, poslano se viđu. Svaki ima svoje... Znaš kako si vešto izbjegao pitanje, jeste se tukli kad ste bili mali? Teška diplomatija. Nismo se tukli, tukao me. Postoje te neke priče koje su predubeđenje o vama zbog toga što vi stvarno birate gde ćete da se pojavite i meni je veliko zadovoljstvo što ste pristali da dođemo zajedno u Čačak. Ali se sećam da prva klasična prevara blizanačkog tipa mi se dogodila u Drinčićevoj dok ste obojica živeli u tom stanu kao momci. Kad smo se upoznavali, prvo se pojavio jedan na prozoru, a onda ste me prešli, ali imam dokumentaciju kako je to izgledalo tada. Teofilovići, pojavite se na prozor da nam kažete koji ulet. Je li slikaš to? 11. Znači to smo. Evo nas. Lovno. Što kažete, prvo desno pa ne otvarate. Dobar dan, Teofilovići. Ja sam Tanja Petrina. Kako mi radiša? Ratko. Rekli su mi da bliznice, nikad čovek ne pita kako ću vas razlikovati. Kao, to je užas. Po imenu. Da. Hvala što ste nas ovi, što ste primili i što ste pristali da ceo dan ovako jurimo za vama. Jel živite zajedno? Ne. Ne? Ja sam isto trenutno gost kod Radiša. A gost kod Radiša. Inače, živim 5 minuta od njega. Sticam okolnosti, eto. Baš se čudim kako ste to uspeli. Pa dobro, jedan je oženjen, nije bitno koji. Aha, jedan je oženjen, koji? Da. Koji je oženjen? Ja sam. Aha, koliko dugo? 7 meseci. A pa to je tada brak. Još je uvijek za čestitanje, ono prvi godine dana. Isključena kamera. Isključena kamera. U međuvremenu, za ovih deceniju i nešto, u vašim životima ste mnogo toga promenilo. Imate porodice? Da. Decu? Imamo po sina. Imamo po sina? Da. Nemate blizance? On ima... Stari brat ima blizance. On ima Marka, Ivan Konstantina. Marko ima 12 godina. 11 godina, a Konstantin ima 8. Tako i ono što je vrlo interesantno, kako ljudi gledaju televiziju, znate. Posle te emisije, tad se Radiša, ja mislim, oženio. Meni 10 godina već pričaju koji od vas dvojice nije oženio. Znači, ovde je suština, ali si oženjen i koliko imaš dece, šta radiš ti, čime se ti baviš, da li to ima smisla, koji je razlog toga, kako živimo, da li fikus ovaj raste zbog toga, kako smo počeli malo pre, uopšte nije bitno. Tako da, da je to bila priča posle tvoje emisije 10 godina, a koji je, gde god dođemo, koji je neoženjen, mislim, to meni potpuno bilo onako fascinantno. Mi sad imamo već veliku arhivsku građu gostiju koji su bili tamo s početaka emisije pre 13-14 godina. I ono što mi je zanimljivo je zapravo šta se menjalo u njihovim životima i šta im je menjalo pogled na svet, a šta se menjalo u njihovoj okolini. Ono čemu ste vi ostali dosledni je apsolutno ni u jednom trenutku za ovih deceniju i nešto niste posustali na tom umetničkom putu kojim idete. I jeste imali iskušenja? Pa ono, treba, sad je drugačije kad si sama, drugačije kad je porodica, pa izdržavaš porodicu. Da li pristati na kompromise kad je umetnost u pitanju, otići nekim drugim putem, bar kao izlet? Nije nikad bila ta dilema, nikada nije lako. A šta znači teško i lako? Mislim, ako se ljudi stalno osvrću na to da je nešto teško i da li će uspeti, onda nemaju veru u to. A ako imaju veru i ako imaju ljubav, onda će sigurno uspeti u tom. Najvažnija stvar u životu je voleti nešto što radiš i ne u smislu da si zaljubljen u to i slepo zaljubljen, nego da veruješ i da promišljaš kako to može da dođe do nekoga drugoga, a ne samo do nas dvojice. Znači, to što uradiš, da to neko prepozna na taj neki suštinski način, a ne na način samo vizualno. Ja, možda mnogima to deluje apsurdno, ali ja bih najviše voleo da nas niko nikad nije video, ali da su nas čuli. Jer tu je ona granica umetnosti koja nema tu vezu sa sujetom. Da ste vi neko ko će da vas gleda i da vas sluša. Ako vas gleda, onda ima razlog zašto vas gleda. A ako vas sluša, onda ima razlog zašto vas sluša. Mi smo ipak zvučna kombinacija, ne vizualna. Koliko god ovo delovalo sve, ljudi govore, to je strahovito u današnjem svetu velika stvar, da se pojave dva čoveka koja
su dosta likom slični. A sa druge strane, to je opet vizualno, ali s druge strane kaže Teofilović, ja pa kao i prezime vam ide fantastično uz to što radite. Čak su govorili neki koji nisu znali, ne osuđujem naravno nikoga, da smo to sami prezime sebi dali. Eto da, prosto neverovatno. Beogradska publika će uskoro imati priliku da vas čuje u Sava centru. Prošlo je neko vreme od kad niste nastupali u Beogradu i pamtim jednu ženu koja je rekla, Bože, kad pevaju uživo kao da im krila izrastu. I to mi je bilo divno. I jednog čoveka koji je prošao pored mene i rekao, izlazim ko malo bolji čovjek. Divno. Pa bit će to na sceni Sava centra. Ako kažu glava Sava centra, to nije sala u kojoj bismo Ratko i ja izašli i nastupili na onom velikoj sceni gde bi bila ona publika od 3000 ljudi. To će biti na samoj sceni Sava centra. Biće napravljena prostor kao mali amfiteatr za publiku za nekih 500 ljudi. Mislim da je to jedan optimalan broj za ovakve stvari koje Ratko i ja. Pa to je divno, bit će tako blizu, vidjet će krila kako rastu. Pa ko želi to da čuje, on će doći zbog krila. Kad pominjemo sve zemlje u kojima ste nastupili, imali ste naravno šansu da ostanete na raznim mestima i bili ste dobrodošli. Rekli ste da smo u današnjem obilasku Čačka spremni da idemo da vidimo vašeg druga iz detinjstva koji je imao to iskustvo života negde drugde i posle povratka u Srbiju u Čačak. Slično iskustvo povratka u Beograd je imao i vaš brat, pa predlažem na sledećoj lokaciji pričamo o svim primamljivim ponudama da živite na raznim meridijanima, a vi ste se uvek vraćali u Srbiju. Sagradiću šajku od suvoga kedra. Katar kuću od žimžira i svilena jedra. Mišo, drago mi je što smo se upoznali. Teofilovići su pričali o vama zato što kažu da je to jedna od onih priča o našim ljudima koji su otišli negde daleko, a vratili se. Gde ste živjeli? U Švedskoj. Južno Švedskoj. Koliko ste izdržali u Švedskoj? Pa, negde oko 8,5 godina. I u tom periodu ste videli Teofilovića kojih se sećate kao klince na TV-u? Da, na TV-u sam ih video, nekom satelitski program neki je bio i naravno, obradovao se i... Da, i sljedeći put smo se vidjeli u restoranu koji sam došao ovdje, dve ulice odavde i posle toga nekoliko puta smo, kad završim posao i kad odu gosti, izgasimo muziku, zaključujemo vrata i krenu njihove probe. Naravno, to me ispunjavalo i... Je li to ona neka vrsta ispunjenosti koja nedostaje tamo negde daleko? Da, da, da. Tamo mnogo toga nedostaje. Šta vam je sve nedostajalo? Pa nedostaje, ono, tamo ljudi ne znaju ni da se druže, ni vole, ni dele, ni zaljube, ni bukvalno ima tog novca i to je sve što čovjek dobio u tom svetu. Pa evo, baš smo pričali o tome kako ste i vi mogli da odlučite da živite negde drugde. Znam da ste bili u Americi gde su ljudi zapravo na univerzitetu izučavali to jedinstvo glasova koje imate. Imali ste sigurno ponude, jeste nekad imali iskušenje da živite negde drugde van Srbije? Mi nismo imali iskušenje da živimo nigde van Čačka, kao da živimo van Srbije. Pa nismo, jednostavno to je jedan standard vaspitanja bio u Čačku. Čačak je, da kažem, jedan patrijarhalan tip grada, odnosno i tako je neko vaspitanje da se ljudi dosta drže i da teško napuštaju ono mesto gde su rođeni. Mišo je jedan od retkih koji je bio, da kažem, i u mladosti, u lošem smislu avanturista, ali... Avangardan ličnost. Avangardan je na neki način bio i želeo da istražuje i svoje neke želje i da istražuje ta druga iskustva i da spoznaje druge... Da putuje. Da putuje, da spoznaje neke... Mi smo mnogo od njega naučili kao deci iz priče kada je išao u Trst i švercovao, na primjer, farmerke. Tako da je to sve nama bilo onako... I to je zastarali zločin u redu. Levijski, da, da, bilo dosta egzotično. Starke. I kada se govori o inostranstvu, onda se i ta neka njihova obrazovanje je potpuno drugačije. One neretko mene posmatraju kao neke naučnike ili tradicionaliste, već ljude koji imaju neko iskustvo do koga su došli kroz svoje sobstveno iskustvo i kroz neko istraživanje sebe, a i naravno i muzike kroz nas dvojicu. Tako da je to njima dosta zanimljivo i nama je bilo zanimljivo što to je neki način interaktivno. Znači vi nemate
neki princip da neko vas sluša i vi nekom nešto predajete. Nego vas sluša vaše iskustvo i postavi jako lepa pitanja i zanimljiva pitanja koja vi ovdje vjerojatno nikada ne biste čuli. Kako stranci prepoznaju to što pevate? Pa ne postoje nikakve muzičke barijere kada smo nas dvojica i prepoznavanje jezičke barijere kada smo nas dvojica u pitanju kada pevamo u svetu. Moram da kažem da smo u svetu uglavnom pevali stranoj publici, dosta retko našoj publici, to se dešava obično u Kanadi, gde je ta neka naša mlađa emigracija koja prati ovo što mi radimo. Recimo, gostovanje u Bludencu, jednom alpskom gradu malom, koji ima jednu crkvu divnu, gde je organizovan naš koncert, gospođa Mirjam, posle koncerta koji je organizator, prišla nam je i rekla, jedna gospođa starija posle vaše koncerta mi je prišla i rekla, ja bih volila kad budem odlazila na onaj svet da me isprate njih dvojice sa ovom pesmom. To nije bio jedini slučaj da se nekom tako nešto otvori. Mi smo imali priliku da se to dogodi na sahrani Mileta Perišića, našeg ambasadora tadašnjeg u Kanadi 2003. godine. Posle koncerta u Otavi 2002. on je rekao, i kad budem odlazio na onaj svet, ja bih volio me vas dvojice isprete sa Zajdi Zajdi. Kaže, Radiša, nemoj tako pričati, da se dugo neće dogoditi, nećemo tome da pričamo. Nažalost, to se dogodilo i mi smo imali priliku da to uradimo u tom trenutku. To su možda i najteži trenuci za izvođača, jer nimalo nije lako vratiti se u taj svet iz tog stanja kada ispraćete nekog ko vam je toliko drag. Drugi slučaj je bio isto odlazak našeg velikog glumca Petra Kralja. Maša, direktorka, tadašnja direktorka Beogradskog dramskog pozorišta, pozvala je i rekla, imam jedan težak zadatak za vas, porodica Petra Kralja je zamolila, ako ste u mogućnosti da na sahrani pri pokojenju otpevate Ti bih hteo pesmu da ti kažem, pošto je to Perina omiljena pesma. Mi smo rekli, javit ćemo se za sat vremena, otišli smo kući na YouTube, prelistali, probali i rekli može. U roku od ta dva dana otpevali smo preko 150 puta to i u tom trenutku to je bilo, ljudi se sećaju, ljudi me sreću koji su bili na sahrani, jedan od retkih trenutaka koji je nezaboravan, ali mi je drago što se to nije mnogo pojavilo u novinama. Meni je to, ja mislim, to potpuno jedna intimna stvar i želja porodice. I postoji u našem narodu običaj da se uvek ispraća sa nekom velikom željom. U tom trenutku kada se to sve završilo, gospođa Sonja, supruga Perina, nam prilazi, daje koverta, u kovertu, kad sam otvorio, bila je fotografija nas dvojica sa Perom Kraljem na Zlatiboru. Tako da su to te nagrade, tih honorari o kojima možda istinski umetnik uvek sanja, koji su možda najteži ispiti u životu kada treba da date celog sebe, da ispratite to ko vam je drag negde tamo gore, da ćemo svi biti jednog dana, a da ćemo se uvek čuti i biti u vezi. Ima još jedna interesantna stvar za Peru Kralja. Kada smo putovali na dodelu neke nagrade, Pera nam je rekao da je njegov otac predavao jedan period svog života u Čačanskoj gimnaziji. Ne znam koji baš predaje, ali to bila istorija ili geografija. Ali je to nevjerojatno koliko različiti ljudi intuitivno osjećaju to što radite. U Bojčanskoj šumi, na Bojčanskom letu, i on je stisto jedan divan susret posle koncerta. Pa posle koncerta bio je jedan ansambl Roma koji su svirali u tom nekom restoranu. Mi su došli da večeram posle tog nekog našeg nastupa. I oni su svirali dve pesme. Onda su nam prišli, poljubili nas u glavu i okrenuli se i otišli. To su divne nagrade, da vam kažem. To su neke nagrade koje su... To su prave nagrade. Kao i što nas pitaju da li ste dobili neke nagrade. Mi kažemo, pa i nismo, ali u smislu da smo mi stvarno nagrađeni sa tim što radimo. Jer šta ćete većeg blago nego da imate taj neki dar i da prepoznate taj dar koji možete... I da ga date drugima. Da osjećaju da dožive. Nekad vam se u životu, u čudnim situacijama, ukrste ponovo putevi sa ljudima koje ste nekada sretali. Evo i vaši putevi to odrastali zajedno, pa videli preko satelita, pa sreli ponovo ovde. Ali imate zanimljivu priču sa Šerbeđijom. Prvi susret sa Šerbeđijom zapravo bio u Čačku. Da, to je bio zanimljiv susret jer u okviru tog nekog prostora, foajea pozorišnog, postoje bife i Predrag Peruničić, pokojni dirigent, je rekao, ajde Radiša, da ti vodiš malo taj foaje, posle probadi mamu ili posle nekih pozorišnih predstava kada je otišao Predrag Peruničić. Ja sam radio u tom foaje, kao, znači, barmen ili, da kažem, kao konobar. I dolazila je predstava Ko se boji Virginie Woolf, tačno se sećam da su bili u paru Mira Karanović i Rade Šerbeđije. I Rade je došao na šanki, pitao me, momak, da li znaš negde gde mogu da se ovde počišam? Ja kažem, ja ću vas odvesti i sad zaključat ću ovo. Pa kako? Pa nemate problema, ja ću to zaključati.
I odveo sam ga. I vratio se, posle, celo večer smo bili posle predstave tu u Dešankom, tako da ta neka glumačka ekipa priča. Posle mnogo godina je Rade Šerbeđi bio gost u Beogradu i to je njegov prvi možda koncert 97. Sa svojim gostima i tada je dobio čuvenu Vanesu Redgrave u Beogradu. Njegov kum je bio, njegov kum je Đuričić i on mu je predložio da Ratko i ja budemo ovaj, gosti. On nije znao za nas i onda smo se upoznali i onda sam mu ja ispričao tu priču, kaže, zaista prosto neverovatno, ali posle nastalo je to neko viđanje i prijateljstvo sa Radetom i na Brionima i u Beogradu, tako da, eto, tako da su nikada ne znate šta će vam se u životu desiti. I svaki posao, taj posao koji sam radio, vidim i to mi što je, potrebna je velika ljubav, opet govorim o tome. Ja sam uživao u svakom poslu koji sam radio. Znači, a kada nisam uživao, onda taj posao nije dobro ni urađen. Te godine kad ste nastupali na Brionima, kažu da je publika tako pohrlila sa svih strana Hrvatske da vas čuje, pa mora da to jeste, da kažem, nekako ostvarenje sna. Da kreneš iz hora, iz Čačka, da neko prepozna tvoj talent, da posle nastupaš u celom svetu i da zapravo nema ni tog problema što ti pevaš etno muziku sa srpskih prostora, a da na Brionima svi stoje i aplaudiraju ti ne znam koliko minuta. Pa sad ću vam reći, u vreme stare zemlje mi ništa to nismo obišli i videli. Bili smo nekako zaokruženi u Srbiji, to smo videli. Međutim, kada se sve ovo dogodilo, nažalost, s druge strane otvorile su neka putovanja i interesovanja, mi smo celu tu zemlju obišli. Od Ljubljane, Zagreba, Sarajeva, Briona, dole Skoplja, Kosovo. Znači sve smo videli tamo o čemu se nekad moglo samo pričati na televiziji. I možda je to sreća te naše muzike koja je otvorila srca i tih ljudi, bez obzira na sva dešavanja, oni nisu imali nikakve predrasude i dan danas ljudi iz Zagreba pišu mail na 400 km od Zagreba, bilo gde nastupate, javite, mi dolazimo, to da čujemo. Tako da je posle koncerta u Zagrebu, mesec dana posle toga bio koncert na Brionima, mnogo ljudi je ostalo bez karte iz Zagreba i tražilo da dođe da to ponovo čuje. Da ne govorim isto u Sarajevu kakav je odjek bio, da ne govorim Skoplje, da ne govorim o tim fantastičnim povratnim energijama koje se dogode na tim koncertima i vibracijama, jer jednostavno ljudi žele lepotu. Ljudi su ženi lepote. I onda kad imate šansu... A možda nisu ni svesni. Kad imate tu privilegiju da im date lepotu, onda oni uzvrate kroz pisma, kroz zahvalnost i prosto se nekad ja, Radiše i ja, pripitamo da li je ovo stvarno istina. Jedna isto pohvala koja se dogodila su u Poljskoj jednom koncertu, kada je jedan slikar posle koncerta prišao mi i rekao, izvinite zbog bombardovanja. Ja mu nisam rekao ni dakle dolazim, ni Kosmo, ni... Ali oni su bili isto, poljska publika isto fantastična, to isto otvoreno, slovenske duše, potpuno jedno izuzetno iskustvo i to su stvari koje vam stalno vas gone da to ima smisla, da mnogi ljudi traže i spas o tome. Jako mi je drago što smo ovaj razgovor 10 godina kasnije i više napravili upravo ovde u Čačku. Tamo smo razgovor završili uz navijačke strasti na jednoj košarkaškoj utakmici. Jeste i dalje takvi sportski fanatici? Pa ne toliko, ali sam smo više malo sami sebe okrenuli da se mi bavimo tom nekom fizičkom kulturom i rekreacijom. Znači, ne sportom, sport je nešto drugo, ali ovo je, znači, tako da smo dosta, ja sam baš dosta u tome. To, kroz plivanje, ja radim. Nema se baš, sad sam malo dalje od centra i nemam baš previše vremena da to pratim malo košarku, pratimo Bradovića, znači, pratimo to šta Željko dalje radi sa Fenerbahčom i s košarkom. Čačak. To ovde svi da vidio za Fenerbahča. Ili za Panetonikost. Zašto? Tako da... Ne bi ti timovi ni bili tako uspešni da nije Čačan. Pa sigurno. Tako da, eto, koliko se stigne, ne toliko, ali eto. Prati se, naravno, i dalje. Posmatramo finale play-offa, Partizan, Železnik, druga utakmica. Prvu smo gledali, sada gledamo i drugu i malo posmatramo to košarkaško. Da dolaze uglavnom navijači koji malo prate košarku. Mi dolazimo, pratimo malo košarku, gledamo gde je to danas u odnosu na neka, kako smo rekli, romantična vremena nekada kako se to igra. Ovo niko ne bi verovao da vas nije video, da vi stvarno ne živite samo u snovima, ono, kako, u zanđelski glasno. Ne, ja gledam na vater pogledam ženski rukomet, znači, ja ne. Kratko ne, ali ja više to pratim. Ali stvarno potpuno živite kao stav normalan svet, uživaću čak i na utakmice s vama. Super. Vidimo se u četvrtak u studiju, to, posle ovog, nemojte da se izgubimo u gužbi. Važit će vam.
Pre nego što prođemo kroz Čačak, moram za kraj da pitam nešto, nemoj da mi zameriš. Rekao mi Miroslav Tadić, smem da kažem i izvor. Da li je istina da vam je Bogom dan talenat, kako je on to rekao, takav da može, neki od vas dvojice mogu čak i ležeći dok gledaju Novaka kako igra tenis da vežbaju? Može. Odmah znate ko je. Kaže Miroslav Tadić, dolazim, čovek leži, gleda Novaka Đokovića i peva. Pa isključio sam ton. Okay. Hvala vam na gostoprijemstvu, mi ćemo još malo sad prošetati po Čačku. Gusta mi magla, pa na... Emisija snimljena u Čačku, a bez kadra Morave stvarno ne bi bila kompletna. Pa stala je kiša, pa smo imali šansu da siđemo malo na čuvani naš kej. E, ali potpuno me očaralo ono što ste smislili za kraj dana. Vi ćete ostati u Čačku, mi idemo za Beograd, ali idemo da posetimo vašu učiteljicu. Dobro, to je za kraj. Pa baš je lepo. Tako ti počinje život, malte ne. Jeste. E, sad kad se vratite u to neko vreme odrastanja, to su stvarno bile žene koje su imale presudan uticaj na naše odrastanje. Pa sigurno jedno najpresudnijih. Da, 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 to je vrlo važno. I žao mi je prosto danas prosvetnih radnika i učiteljica koje su, imam sreću, upoznajem preko sina, toliko vredne, agilne i toliko požrtvovane, a takvi su danas uslovi. Ranije su uslovi bili daleko humaniji prema učiteljima. Ali sigurno ono što vam ostaje vezano za život i za timstvo, jeste taj početak školovanja i škole i ti tragovi koji upijate, kasnije se razvijate. Znači, imali smo sreću da imamo dobru učiteljicu, osnovu školu, kad završite gimnaziju Čačansku, onda nije problem završiti fakultet, tako da smo imali i sreće sa školstvom, dosta. Znači, a šta ste kvalitetne studirali? Pa, agronomija ovo baš. Poljoprivredni fakultet, eto, agronomija u Čačku. I nikad se niste bavili poslom za koje ste se spremali kroz život? Pa ne. Nikad se ne zna zašto vas spremaju u životu. Ne biramo mi. Ne znam, možda ćemo se baviti jednog dana. To ali izvesno je da ste nostalgični tipovi, jer odabir mesta danas... Ne, sad ću vam reći. Ha? Nema te patetike ili one neke lažne sete prošla vremena. Znate kako to u današnje vreme počinje da bude baš malo i dosadno. Nego jednostavno vratimo se na ta lepše trenutke u životu koji su nas napravili ljudima, znate. I koji su napravili prijatelje, drugove, sve ono što život čini lep. Tako da je to vraćanje u prošlost ima smisla. Ali nešto kukanje u prošlosti bilo mnogo bolje danas nije, to mislim da nema potrebe o tome. Nikad nije lako, a nikad nije ni teško. Kad biste nabrajali šta je to što vam se najljepše dešavalo u Čačku, šta bi to sve bilo? Pa sigurno hor i to što smo bili privilegovani da u malom gradu imamo teatar, uvek iz Beograda dođe jugoslovensko dramsko i atelje i naravno iza nas je hram košarke, znači što smo mogli sve najveće legende jugoslovenske košarke da vidimo još kao deca od Ćosića, Jelovca, Delibašića, naše Kićana, Željka, Androvića i svih ostalih koji su učinili naš život potpuno drugačiji. Kako se zove učiteljica? Ljuba Pantović. E, gospođo Pantoviću, da pitam kakvi ste bili kad ste bili mali. Mladost ujna, lako para i osjećaju živ. Mladost ujna, Darjan. Mi smo malo s ekipom jednom. Niste normalni. Potpuno su normalni, pošto je za emisiju kao sav normalan svet. Ja. Ja, pa nemojte, molim. Dobar dan, ja sam Tanja Petrnek, drago mi je. Kako da vas ne... Toliko lepo pričaju o vama da smo morali da začinimo Čačak da vide učiteljicu. Ja. Čete sada nas pozovete unutra, kao sam normalan svet. Slušaj, ovaj stres ćeš mi platiti. Pa valjda je prijatno iznenađenje, a ne stres. Pa stresno mi je. Jel' tako? Da. Što? Pa uopšte vas, kad znam da ćemo o svemu i svačemu pričati.
Njih dvojica u martu pune 100 godina zajedno. 50 godina je svaki, mislim, ima života u martu mesec. Puta dva. Pa da. Malo su posedeli, ali su isti kao kad su bili mali, jel? Jao, kakve su lokne oni imali. Stvarno? Plave, oči ovako plave. Oni plavi i neće na odmor. Pa Ratko i Radiša, svi nas diraju za kosu i svi nas nose. Mi smo bili u zgradi gimnazije. Sa gimnazijom, da. Mi smo imali jedan nivo, a gimnazijaci, svi su ovako u red da ih vide. I onda su oni naši rješenja da ne idu na odmor. Jer će oni njih sve da čupkaju, kaže, i da ih nose. I onda smo se mi stideli malo. Da, izlazimo i onda nismo izlazili na odmor. A jeste vi imali problem da ih razlikujete? Ne, kaliko? Da. Apsolutno da. Oni su bili i majka ih je isto oblačila. Jer to kad se dolazi, kad su se rodili, to su donosili iste poklone. Ja kažem, dobrinka. Doco, samo imao bud bar druge čarape da mogu ja da zakovo gore, jer šteta. I doca jadna, pa šta ću, tako sam dobijala. Isto obučeni, sedeli su zajedno. Nisam smjela da ih razvojem, tu ti ja konsultujem pedagogiju, šta ću, kako ću. I negde u trećem tek sam se razvojila. Oni pišu, moj drug, on kaže, moj drug je Radiša, a ovaj kaže, moj drug je Ratko. Pojma to nema. Nema nigdje ni trijestak drugih. I ja vidim da tu ne valja. Ovo jedno sedi do prozora, ovaj u sredini. Radimo mi pismene zadatke ili kontrolnu vežbu. To nikad neću zaboraviti. Na istom mestu, Tanja, ako je složen zadatak, prvi korak, drugi korak, na istom mestu greše. Koje je to? Isto razmišljanje, isto sve. A kako jedna učiteljica postigne da je toliko vole učenice, da oni posle ovoliko godina, kad dođu u Čačak, dođu da vas obiđu? Kako to da ste tako omiljeni? Pa branila sam ih od oca. A jesu bili dobri ili nemirni? Ne, niti su bili agresivni, niti su bili nemirni. Oni, a kući su, kaže, bili nemirni. Dođe majke i kaže, zamislite učiteljice, ceo šampon su zgruvali i pustili vodu i ovolika pena. Kaže, ne može da prođe voda. Ja to ništa ne znam. A zaljubljivi u školi? A pa to je bilo kasnije svakako. Ali najveći je fazon da ih deda nije razlikovao uopšte. Ja ne, ja samo po dnevniku. Ratko, kao. Radiša. A deca su ih razlikovali. Ja kažem, kako razlikujete Ratka i Radiša? Kaže, jedan bolje igra lopte. E sad, koji od njih to bolje igra lopte, ja ne znam. Jel oni to kad izađu na odmor, ali ne, da čekam se odmor. A je se prepoznavalo da će biti neki muzički talent? Evo, pronašla sam u ovom Kako je Čačak zavoleo rock'n'roll neku grupu koja se zvala Maj, u kojoj su oni bili nekad davno. Oni su, ja nisam prepoznala, niti sam nešto pridavala. To su bile obične pesmice, horske, te dečije, baš dečije, i uz pokrete. A njih je prepoznao i usavršio i doprineo njihovom uspehu Peruničić Predrag, koji je vodio hor gradski, i oni su bili uvek u prvom planu, uvek su bili atraktivni kao pojava. Svi kaže, isti je, dakle, koji je. Ali što pevaju? A pesme koje oni pevaju, to... Jel idete na koncert? Da, uvek. Pa dobro, oni mene ostave koverat na blagajni, besplatno. O, satrus. Jeste dugo već u penziji? 20 godina. Slavila sam. Pa ja bi sad morala da preračunavam, jer bila sam, moja učiteljica se nije slagala kako ja računam matematiku. Aha. Znači, ja sad kad bi počela da računam 20 godina penzije plus godine staža, ja bi došla do strašnih godina života, mislim nekih finih. Ja sam proslavila 80 godina
u kafan. Uz muziku. Volim pesmu, volim muziku, volim smeh, volim ljude. A jeste sećate recimo nekog sastava koji su pisali Teofilović? Ili nekog rada? Ja se sećam jedne stvari koje se Ljuba nije setila prošli put što sam rekao. Sad ću da vas ogovaram, ajde. Bila je tema šta bi najviše volao u životu. A nije bila tema, nego verbalno. Znači, da digne dva prsta neko i da kaže... Digne ruku dva prsta. Da digne ruku i da kaže šta. I tako, ceo čas ide. I na kraju časa ja dignem ruku. Kažem, ajde, radiš, šta ćeš ti sve? Kažem, ja sam rekao da niko nikada ne umre. To, da, sećam se kad si mi to rekao. I deca obično to kad je za 8. marta o majici, da mi nikad ne ostari, ne umre, a jedna devojčica je kazala da mi bude mama lepa ko Brena i da nose čizme preko kolena. Hoćemo da ih brukamo? A, da. Vakcinacija, prvi razred. Kancelarija ogromna, nas ima ne znam koliko u smeni. Kolega ulazi, lekari tu čekaju, moje odeljenje na redu. Svi se u kolonu, njih dvojica vidim ja samo, stoje u redu, ali... Teška srca. Teška srca, da. Lekari tu, sestre i sve tetošu da se ne plaše, ne znam od čega je to bila vakcinacija. Samo oni u jednom trenutku iz tog reda, pod sto, ogroman kancelarijski, kad ljudi sede, možete zamisliti, odjednom u smeni 60 ljudi. Ja, a direktor meni kaže, šta ti, šta ti radi oni tvoji učenici? Ti su pošli, idi vadi od... I on potrči da vas on bio debeo. Da. I može, oni se još dalje naguraše. Mi da ne bi zemljotresao u Skoplju, ko zna da li bi Teofilovići proslavili Čačak ili bi sad vikali Bože ova Makedonija što ima onu braću Teofilović. Je li tako bilo? A ne znate to? Ajde. Pa, mama i tada su to studirali u Skoplju i ovaj, po završenom fakultetu počeli su da rade. Međutim, mama je sa Nenadom došla u Čačak da se porodi na govor majke i tu noć kad su krenuli iz Skoplja, kad su stigli u Čačak, saznali su da je Skoplje doživjelo katastrofalan zemljotres, da je kuća u kojoj su živali potpuno srušena, kao i sama železnička stanica koja je danas spomenik. Mm-hmm. I sećanje na taj dan koji se dogodio 1063. godine u Skoplju. Eto što kažu, šta je sudbina? Eto. I sad kažu... Sad sedimo s učiteljicom. Onda smo se, znači, dogovorili, vidimo se u Sava centru na koncertu braća Teofilović, a vama hvala što ste nas proveli kroz Čačak, pokazali ste mi očigledno najlipšu, najemotivniju stranu Čačka viđenu vašim očima, Teofilovići. Divno je imati takve dva umetnika u Srbiji. Hvala što ste bili Kostav normalan svet. Pa eto, stvarno ste ponos. Prvo moj, a sad grad. A država? Država ima drugo posla.